Došlo je vreme da vam predstavim i naše nove gošće. Sa nama u studiju ovoga jutra su članice Udruženja žena Omoljčanke. Pre svega gospođa Slavica Polić, predsjednica Udruženja. Dobro jutro, Slavice. Dobro jutro, Zorana. Bolje vas našla. I jedna od članica, Nevena Bugarski. Nevena, dobro jutro i dobro nam došli. Pre nego što pričamo o onome što je aktualno, gde ste sve bile, šta sve radite, Nevena, mi smo o ovome pričali kada ste vi bili poslednji put kod mene u studiju, pa sam ja tada izrazila želju, a vi ste moju želju pretvorili u delo. I ovo je nešto fenomeno, ja sam oduševljena. Stigla je majica i već se zna ko nas prati da ja imam kuće, da je u pitanju Beagle, njeno ime je Dona. I Nevena je to zapamtila i uradila mi majicu s obzirom da se ona bavi oslikavanjem na majicama, na platnu. I eto, jedan lep detalj za moju svaku popodnevnu šetnju sa mojim kućnim ljubimcem. Tako da, Nevena, hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Da li to sad znači kada neko vidi da ste uradili, sad možda neko će želiti nešto drugo, ja sam želela svog kućnog ljubimca, ali ljudi imaju razne želje. E, se bavite i time, Nevena? Da, da. Svaki motiv dolazi u obzir. I znači šta sve treba, neko ko ovo želi da uradi, dođe kod vas, Slavice, udruženje, kaže ja bih želao, ne znam. Ili recimo vam pokaže sliku, da li možete po slici neku da... Mogu i po slici. Ovo je naslikano. Znači ovo nije ona štampa pa dobijete, nešto, pa to imaju svi. Ovo je original i svaki je unikat zapravo. Tako je. Znači nije štampa i normalno se peru na 30 stepeni, znači nema skidanja. Svaki je unikat za sebe i sve što može da se poželi, sem nekih teških portreta, ja mogu da uradim. Širite svoju delatnost, Slavice. Stalno, svaki put kada vas vidim, vi imate nešto novo. Pa znate kako? Evo, prošlo je dosta vremena, stvarno smo i radili, i radimo, i širimo našu delatnost. Uvek nam dolaze u udruženje žene koje imaju specifičan način izražavanja u svojim delima. Eto, jedna od njih je i Nena, pa između ostalog i mala Marija, pa tu je i Maja i Bisa. Sve one imaju svoju delatnost, ali evo Nena, ona nam je ovako došla, da kažem, u friško, što bi rekli, tu je. I mogu vam reći da sam i ja oduševljena sa njenim radovima. Pogledajte, molim vas, ovaj oslikani tanjir koji je fantastičan, koji je urađen. Znači, slikan je. To je običan tanjir koji je postao neobičan posle vaše rada. Običan, najobičniji tanjir koji je postao neobičan. Takođe, evo, Omoljčanke, znači jedan suvenir koji može neko da uzme, da kupi. Imamo dosta takve stvari, ali eto, poneli smo čisto da pokažemo ljudima šta i dalje radimo. Rekli ste sami, Zorana, da mi uvek nešto novo. Znate, imaćemo mi još i mnogo novih stvari, ali ne bismo baš želeli sve da vam otkrijemo, ali budite sigurni da će Sedma sila, odnosno štampa, to je TV, da budu uvek upoznati sa tim i da ćemo vas uvek pozvati što se tiče našeg rada. Ja moram da istaknem vaše udruženje. Mi cenimo naravno svako udruženje i svaki taj rad i svako to izdvojeno vreme u svim udruženjima, što sa teritorije grada Pančeva, družimo se s udruženjima sa teritorije Južnog Banata, ali imam utisak da ste vi možda korak ispred ostalih, jer vi stalno nešto novo uvodite. Vi ste davno prevazišli i ručne radove, to uopšte nije lako da se radi, ali i kuvanje, pravljene kolača, prosto žene u Banatu, razume se da znaju da prave kolače i da se bavite nekim ručnim radovima i da čuvate tu tradiciju. Ali kao što sam rekla, vi ste korak ispred ostalih jer uvek nešto novo. Recimo ovo što Nevena radi, ovo slikavanje na platno ili na tanjirima ili lampe ili ne znam šta smo mi već imali priliku da vidimo tek za sada, ali kao što ste rekli, nakit. Uvek je dakle bar za korak ispred ostalih. Pa mi moramo kao šahisti bar 5 poteza unapred da razmišljamo i da naše udruženje što više obogatimo sa divnim radovima i nešto što je jednostavno specifično za nas. Šta biste onda vi sad, Slavice, rekli kada bi pitao neko šta je glavna karakteristika udruženja žena Omoljčanke? Šta bi vi rekli? Šta bih rekla? Pa mogu vam reći da glavna karakteristika udruženja je jedna sloga. Timski rad, sloga.
Želja žena iz udruženja da što više i što bolje napreduju, da imaju što bolji i što veći napredak u svom radu. Mm-hmm. Eto, to je nešto što drži i gradi naše udruženje. Lepo. Što znači da Nevena kada nam je došla, ona je osetila upravo pre svega to zajedništvo u udruženju. I onda to zajedništvo nekako daje i motiviše i daje i veće ideje za rad. Pa kada imaš ljude koje te podržavaju i koji su maksimalno uz tebe, naravno da to ide mnogo lakše. Jer imaš vetar u leđa. Znači, naravno da se onda rađaju nove ideje i da, što se tiče ideje, ja sam nepresušna trenutno. Uh-huh. Tako da ću sad 16. do 19. Imati izložbu mojih radova u Udruženju žena. Lepo. Da. Postavka, ali ja neću biti sama. Ja ću kombinovati moderna doba sa vezom. Kombinovat ću moje radove sa radove tetka Stoje. Ona je najstarija članica našeg udruženja i žena prelepo veze. Tako da ću ja iskombinovati moderno doba i njen vez, ali onaj baš stari vez. Nešto napraviti, nešto nesvahljidašnje da bi se videlo malo i tako. Neću sve da otkrivam. Znači, izložba nas očekuje u drugoj polovini novembra. Tako je. Da, svakako ćete biti pozvani. Doći ćemo, naravno. Normalno, da imam posla da ne dođete. Da, naravno. Pa, pored toga imamo još i, pošto dolazi ovaj miran period, zimski period, a mi nismo navikli da budemo neaktivne, nego znači non-stop ta akcija neka. Biće tu i poetskih večeri, i književnih večeri, i izložbe naših članica udruženja, i razna predavanja što se tiče veza, zlatoveza, slikarstva i svega toga. Tako da nećemo biti statični. Znači, non-stop smo u nekoj brzini, u nekoj jurnjavi, što bi ja rekla. Ali verujte, ne jurnjavi negativnoj, nego baš pozitivnoj. Toliko imamo ideja, toliko imamo naročito ove mlađe gospođe koje su došle. One stvarno imaju dosta dobrih ideja koje starije članice podržavaju i mi smo te kojim dajemo vetar u leđa. Lepo. I ono što je dobro, vi imate stvarno sjajnu saradnju sa ljudima koji vode Omoljicu u smislu i mesne zajednice, i javnog preduzeća i Doma kulture. I tu ste svi zajedno u samom centru Omoljice. I mislim da imate i dobre uslove i leti i zimi zapravo da se okupljate. I to je jedna od prednosti vašeg udruženja. Da, svakako. Sarađujemo sa mesnom zajednicom, sa javnom komunalnim preduzećem, sa Domom kulture, jer mi smo u prostorima Doma kulture. Sa njima imamo izuzetno dobru saradnju, imamo divan prostor gde videli ste koliko puta kad ste bili kod nas, to su stalne postavke, zavisno od godišnjeg doba, znači letnja, zimska garderoba ili tome štrikano ili vežbeno ili nešto nesvakidašnje. Imamo tu lepu saradnju sa njima. Oni su nam zaista uvek izašli u susret, kao i sam grad Pančevo, koji takođe, baš onako, vidim da nas, gotive, nego jednostavno vidim da su shvatili i da su videli naše vrednosti, odnosno da su videli vrednosti udruženja žena. Moram da vas pitam, u nekom prethodnom periodu gde ste sve bili? Uf. Gde nismo? Stigle smo do Oplenca, poslednje nam je bilo Oplenac, Topola. To sam zvala Slavicu i ona mi kaže, mi smo u Topoli. Rekao, dobro, nisam više ništa pitala, ali onda sam videla na fotografijama, s obzirom da ste aktivni na društvenim mrežama. Otkud u Topoli? Na Oplencu? Pa, eto, to je manifestacija igrom slučaja sa gospođom iz turističke organizacije, gospođom Slađanom. Sasvim slučajno, eto tako, i uz pomoć grada Pančeva uspostavili smo kontakte, tako da su nas pozvali prošle godine i ove godine na manifestaciju i rekli su, nemate problema, kad god treba nešto i kad god je manifestacija, okrenete broj telefona i kažete, mi dolazimo. Odlično.
To je baš lepo, s obzirom da su oni drugi kraj naše divne zemlje, pa nešto malo drugačije rade. Jest. I upravo treba da upoznamo i da znamo i da negujemo i to. Rekli ste, gde sve nismo? Ovo je to pola samo. Gde ste bili još? Pa okolna mesta ovde, ja mislim da nismo izostavili ni jedno. Nijedno. Trepaja, Dolovo, Ivanovo, Kovin. Znači, ja stvarno ne znam da ću se... Novo selo, da nekog ne zaborim. Pančevke, sve to. Ali stvarno, baš svaka manifestacija vezana za ručne radove, za neku tradiciju, mi smo bile prisutne. I moram da vas pitam, Nevena, koliko je neophodno da bi nastala jedna ovako lepa majica? Sada je jedan bigl u centru pažnje, ali može da bude šta god u centru pažnje. Ali koliko vam treba vremena da ovo oslikate? Treba vremena, treba. Zato što nanosim boju malo po malo. Nisu svi materijali isti. Nekad hoće da primi, nekad neće da prihvati. I onda ja to moram polako. Ali otprilike nedelju dana, dve nedelje, pa onda ide mora na sušenje, to da ide da ja vidim da se to osušilo kako treba, da se to skida, da se ne skida i tako. Ali otprilike neke dve nedelje. Dobro, znači i sada su onda uveliko u toku su pripreme za ovu izložbu u kojoj ste najavili da možemo da očekujemo tokom novembra. I naravno, Slavice, vaša podrška tu prisutna kao i svih ostalih članica udruženja. Svakako, svakako. Svaka članica, što se mene lično tiče, ima moju ličnu podršku. Takođe i podršku svih ostalih članica udruženja, bez obzira na godine. Svi smo mi u toj jednom zajedništvu, što je meni jako drago. Onda da se mi vidimo, da vidimo kako teku pripreme za ovu izložbu, može tako, i onda se vidimo i na samoj izložbi. Svakako. I da vidimo, verujem da ćete nam onda i otkriti šta je to novo što pripremate u vašem udruženju. E, to će biti bum. Neka bude, odlično. Ali da. E, će to da bude novogodišnji bum ili će to da sačeka nas malo kasnije? I novogodišnji i... Zorana. Da kažemo da je oko nove godine. Oko nove godine. Nećemo da kažemo tačno vreme. Ali ima dosta stvari koje imamo još do nove godine da uradimo. Jeste da je sada kraj oktobra meseca, ali to za nas ne znači ništa. Znači i ova dva meseca... Brzo će to. I znači imamo jako puno stvari koje ćemo uraditi u toku ova dva meseca. Nadam se da ćemo uspjeti sve to da uradimo, da ćemo uspjeti na neki način da prezentujemo sebe u još boljem svetlu, a zato ćemo ipak obavestiti i vas. Nadam. Da ćete doći kod nas da čak možda, ali ne. Neka ostane ta Ništa, mala neka tajna. Ostane, pa ćemo otkriti kad dođe vreme, nije ni to tako neki dug period. Da, eto, mi moram da kažem da smo počele da se bavimo i humanitarnim radom i to da smo se dogovorili da će biti svaki mesec ili za nekoga ćete spremati nešto da što ćete prodavati. Da, lepo. Da, za to je zadužena Dragana. Ona, svako od nas ima neko svoje zaduženje u našem udruženju. Zato tako i dobro funkcionišemo. Dragana Latković, ona je zadužena za što se tiče humanitarne organizacije, da ona bude ta koja će biti, znači, glavna je odgovorna za to. Mi ćemo je pomoći, sve žene, ali ona će biti... Ona je organizator koja će biti... Šta ćemo, eto, na taj način. Koordinator. Da. Vidimo se onda uskoro kod vas u Omoljici. Nadamo se. Dolazimo sigurno, da, svakako. Hvala puno što ste izdvojili vreme, došlo u Buđenju. Hvala vama. Hvala vama na lepom pozivu.